dugo ste na sceni, dugo ste u filmu, pišući upravo o njemu, ali vas nema, vi ste čovjek koji je pišući o događajima, sumirajući rezultate nekih događaja, sam postao događaj. Vaše knjige su događaj, ali vas nema negde na javnoj sceni, nema vas na festu, nema vas na premijerama, nešto vas ne vidim na kratkom metru, na festivalu autorskog filma. Je li to neka vrsta samoizolacije? Javnost, znate šta, moja javnost je nešto drugo, znate, moja javnost je jedna gomila kafića po Beogradu, moja javnost su šetnje, ja sam šetač, ja volim da, ja nemam puno, nisam nikad ni imao puno veze u tom smislu nekakvog bavljenja kinematografijom van filma i van tih stvari. Drugo, malo su se, znate, u zadnjih 10 godina stvari izmenile, malo se nekako smo se podelili unutar toga što se zvao stalež i moja vrsta ljudi je svrstana u nešto što je danas, ja to zovem, etnički višak. Mi smo odavde i sad živimo ovdje pa se zapravo ne zna tačno šta bi s nama. Ironija je, recimo, ovih zadnjih godinu, dve, da sam ja negde 94. 5. kad mi je otprilike dato na znanje, ja čak nisam član društva filmskih radnika. Mene su zamolili 95. da izađem iz tog društva. I ne, ja sam član Saveza dramskih umetnika. Mislim, stvarno su mi napravili veliku čast s tim da su me primili, valjda radi ovih stvari koje ja radim o glumcima. Da sam ja, recimo, tada otišao u Zagreb, ja bi sad bio fantastično dobro došao gost. Svi ovi centri za dekontaminaciju i za deratizaciju i te sve gluposti, humanizam, renesansu i te priče, tukli bi se oko toga da me zagrle, da me prigrle, da ovo. Sad, kad ste ovdje, ne znam zapravo šta bi s vama. Nemam nekakvo osjećanje bilo kakvo neprijatno oko toga, to je tako. Znate, to je sad se vraćamo zapravo na početak, na onu priču, to je prelepo zvučalo, taj slobodni status. To jeste jednim delom lepo i praktično. Međutim, drugim delom nije praktično, znate zašto? Zato jer jednostavno nemate nekakav ozbiljni rejting. Nemate, pogotovo vrsta čovjeka kao što sam ja, koji nikad nije bio ni u jednoj partiji, nikad nije bio ni u kakvoj klapi, ni u kakvom društvu, ni u kakvoj formaciji službenoj, poluslužbenoj i tako dalje. Nemam fotelju, nemam titulu, nemam uticaja. Vi, recimo, spadate u ređi deo kolega koji je u ovih godina spreman, recimo, za ovakav razgovor sa mnom. RTS je, recimo, jedina televizija na kojoj se to može desiti. Ne samo zato što se na većini drugih televizija, da se s tim puno ne bavimo, za ovakav razgovor plaća. Dakle, ili ja vama privatno dam u džep ili o tom čak i pričaju naše kolege. Nego jednostavno zato što će se postaviti pitanje zašto on. Dakle, nema od toga što ste vi mene pozvali na ovaj razgovor. Vi nemate ništa sem eventualno možda nečeg zanimljivog što ću ja ispričati. Ja vam nemam to čime vratiti, znate. A danas je vrlo bitan deo, ovako jedna koreografija u kojoj živimo, je to, znate, ja tebi, ti meni. Dakle, vi ćete mene pozvati pred kameru, ja ću vama nešto drugo. Nečim. Sad, pošto ja to ne mogu, a pošto s druge strane, kako se to kaže, nisam odavde. To su već dve trenutno. Dobro, ja mislim da možda bismo se oko nečega sporili ovdje, a to je da vas nisam pozvao ništa, osim da dobijem tu lepu i pametnu priču i da je damo gledaocima. Vi jeste za RTS, da, ali ja o tome govorim kao iznimci.